da zadovoljim znatiželju gledalaca i da porazgovaram i sa tobom. Joj, ježi. Nećemo na dobro završenje. Samo starac počeo da stigne. Joj, majku ti. Dobro veče. Dobro veče. Kako si? Evo, dobro, kako si ti? Brate Darko, nema šta ti kažem, druže. Hvala ti što si voditelj u ovom realitiju. Ja ne znam, to je to, hvala. Ja, imaš plazmu od mene, brate, 85 inča, QLED, Samsungu. Da, za ovaj televizor što mi je stradao. Pa normalno, brate. Bar toliko ti dugujem za ovu večerašnju emisiju i večerašnje pitanje. Dobro da ne mislite da ja ovo radim zbog televizora, ali ako padne televizor, možda, mislim, nećemo ga baciti. Ako može malo da te pojačaju. Dobro. Kako reaguješ na ove Anđeline neke reči i priznanja? Bila je vrlo otvorena i vrlo iskrena. Čak i rekla da je u nekim situacijama i pričala ono što ne misli, da je pričala iz nekih svojih poriva jer je tada bila ljuta, da je isfolirala neke stvari. Sve sam ja pomno slušao, pretvorio sam se uvo, naravno. Pa šta ti kažem? 10 od 10, ali moram isto da ti kažem da to može da za 2 minuta nestane. Da. Tako da sad, ne, znači ono, samo čekam i, znači. Ne mogu da nikad budem opušten. Ne možeš da se opustiš. Eksplodirat ću. Sad mi kaže da mi čeka neke moje loše osobine da bi ona na kraju procenila, jer sam mnogo dobar. Što mi je čak i Mića jednom rekao da je to, da više ovakvi momci ne prolaze, razumeš? Ne kažem da sam ja svetac i toliko dobar. Ali ja ne znam, ja čekam da se nešto konkretno desi i se napokon malo iskulirao. Nije mi dobro, bre, eksplodirat ću. Vidao sam danas i tokom dana bio snužden. Sinoć isto, pa te onaj vaš film, da tako kažem, negde raspoložio. Čekaj, izvini, prekidam Zeca i Uroša. Hoćete da... E, ko se svađa, nek izađe napolje, pa ako budu kaženi, to me ne interesuje. Neću da mi niko ometa ovde emisiju. Ne želim da ih prekidam, brate, verovatno je nešto bitnije. Vrlo verovatno. U kakvom si generalno raspoloženju i koliko... Da li zapravo sada možda imaš jasniju sliku kako izgleda tvoje i Anđelino to muvanje i druženje svima nama koji vas gledamo 24 sata? Dragi moj Darko, opet moram da ti ponovim. Ovo je bilo za desetku. Sve mi se svidjelo. Znači, kao da sam pisao što treba da kažem. Ali opet moraš da znaš da to u 3 minuta može se promeniti. Da ne znam šta ti kažem, druže. Jer ja sam ti konstantno... U grč. Ne znam, brate, jedna velika ona žica, razumeš? Jedan onaj točak, male pedalice. Ja imam onu veliku, onu šipku. I dole mi je, brate, ono 100 metara. Ja ti konstantno naš balansiram. Tako ti je moj odnos Anđelo. Još malo i ćopaš, pa ti još i teže. I ćopam i vozim biciklu male, one pedalice za majmunče, razumeš? I ona velika šipka, brate, i ljudi kao padni, padni, padni. A ja, znaš, se trudim da izbalansiram. Eto, tako se, druže, osjećam. Majke. Dobro, da li si nekad na ovakav način i ovako dugo muvao neku devojku? Ovo nije muvanje, ovo je, brate, ranje. Ovo je tortura. Pa tortura, majke. Šali se. Više, znaš, pa ne znam, majke mi, neću da zvuči kao mala maca, brate, ali stvarno, brate, u jednom trenutku ću da flipnem, brate. Majke mi. Počeo sam da pušim šta više i više, majke. Počeo kupujem cigare od bebice, ono. Od bebice? Kuku, ko zna taj koji ti je cenu nakarikao? Pa Soma. Soma, pakla cigara. Pa šta ćeš, dečko ima firmu, brate. Ozbiljan momak. Ko zna, znam, volim lepo. Nijako ja da vozim ko majmun biciklo na žici, brate. Pošteno. Reci mi, šta si naučio od Anđele ove nedelje? Šta ti je možda novo pokazala? Šta si novo saznao od nje? Koji ti je možda dominantan utisak, eto, ovih dana? Ma, standardno. Ne znam, ono. Evo, sad me kupila sa ovim, ali isto tako može da me ubije, brate, razumeš, u sekundi. To je nešto kao normalna stvar. Znači, ti sad, evo, sad sam doživao neku lepu emociju, baš mi je lepo prijelo. Ceo njen razgovor sa tobom, razumeš, to je sve super.
Posle, na primjer, ne znam s koje strane da ju priđem, posle možda izvadi, brate, bazuku, spiči mi je u glavu, rasparčam se ovde po cijeloj kući. Neće to, toga pa biti večeras. Helga pa otišla na put. Helga otišla na put, tu je Anđela. Ali ti ne znaš kad Helga može da se vrati. Stigla je. Evo, stigla je, javljaju mi. Tako da, ono, naš, posle idu Kačevenda i Keti skuplja me ovde po kući, pa super lepak, pa, naš, ispuši one. E, ali ti stvarno dole sad bez zezancije, kada se desi taj neki brodolom kod tebe i Anđele, kada se posađate, udaljete ili šta je već, ti stvarno si nekako ubijen u pojam i ti si ozbiljno smoren i tebe ništa drugo više ne interesuje i tvoj izraz lice drugačiji i sve drugačije. Pa znaš kako, evo sad ću ti, brate, uporedim to sa, evo, biljkom, razumeš? Imaš, brate, neko malo seme i to krene seme lepo da raste, raste i kreće da pupi i ti baš paziš na to, sutradan probudiš se, ono, brate, uvelo do jaja. Ti sad gledaš šta ćeš da radiš, brate, aj promeni malo vodu, promeni, stavi neki vitamin, ovo ono, sutra dan budiš se, ono još gore, treći dan, uvenulo haos, četiri dan budiš se, ono, pupi, jebe, mamu, peti dan budiš se, ono, opet isto stanje, razumeš? Ti više ne znaš da li da uzmeš biljku, da isečeš, da je baciš, da se više ne muči, da li, brate, da promeniš prostoriju, temperaturu, vlažnost vazduha, da li, znači, više ne znaš šta da radim, da li ono, sve je ono, da li da zorim u nju 24-7, da vidim kad pada, da bi mogao da je pomogu, da je dignem. Možda je plastenik rešenje. A? Možda je plastenik rešenje. Možda je plastenik rešenje, više ne znam ja. Evo ti, kao biljka, brate. Znači, ono, ne znam, jedan dan miriše, drugi dan, brate, ne postoji. Razumeš, ono, stvarno, da poludiš. Koliko god da se razumem u biljke, nekad mi, znaš, u 85 slučajeva ne ide, 15 slučajeva ide, tako da. Koliko puta Anđela tebi izgovori neku rečenicu u koju ni sama ne veruje dok je izgovara? Ti si je više puta uhvatio na delu svoju rečeno i provališ kad hoće da pukne od smeha. Da, ovo što sam rekao za biljke, to je ono kako se ja zapravo osjećam. Jasno su razumeli. A ovo, da li ja njoj verujem, ja njoj ništa ne verujem, razumeš? Ono što ja znam, to ne može da promeni nijedno njeno izlaganje. Ali dobro, eto, vidiš, malo pre bila Anđela, pa na neki način i potvrdio ono što ja znam. I potvrdio sam ljudima da nije fulirant. E sad, jebi ga, ona se trudi iz petnih žila da to sakrije, što je meni totalno nepotrebno i totalno neće ništa da se promeni ako se opusti. I totalno mi više, ono, iz dan u dan sve malo mi fali i podrške, iskreno ti kažem, ne s tvoje strane. Čije podrške? Fali mi njene podrške, malo mi, brate, znaš. Zato što pretpostavljam da hoće mi kažeš da je nešto njeno minimalno lepo, je tebi mnogo i može mnogo ti ulepša dan i raspoloženje i sve. A znaš kako sad to gleda? Njena mrvica je meni ceo hleb. A njen ceo hleb koji ja pravim je njoj mrvica, brate. I onda, brate, razumeš, malo se kosi s nekim mojim stavovima i načinom ponašanja. I mojim alter egom, razumiješ? Pošto imam i ja neku Helgu, zove se Gasto, razumiješ? Jel da? Ovo je Nenad? Ovo je Nenad konstantno, brate. Ali ona čeka, mislim, i taj Gasto zaošte nije loš momak, mislim, ono. Ali sam malo pre nisam razumeo što ona treba, ja ne znam šta više da upozna u meni. Ona će samo ovim da probudi nešto loše, jedina, od svih ovde za stolom. Jer stvarno, ono, znaš. Vidiš da želi da te vidi u nekim svađama, kakav si kada popiješ flašu vina i ostalo. Nisam to rekla. Pa ne, nije mogla da mi vidi jer je popila sama. Jebi ga. A nije htjela. Kaže Gasoz, još ja kao tu vino ovo ono, mislio da ćemo mi to da podelimo, popijemo zajedno. Ona htjela da uzme pa da popije sa sebi, dragim ljudima. Pa razumeš, to ti kažem, ne znaš šta me očekuje. Onda, brate, hoću da... I što ti kažem, znači upao sam u neku mini paranoju, brate, i ono sam sa sobom pričam, ajde, postavit ću se možda još bolje, neću da krenem da kenjam nešto, da kažem nešto što možda nije na mesto i ne bi trebalo, pošto ako se malo razderem na nju, i ako shvatim da sam ispao malo džukac, posle sednem pored Keti i kenjam je kako to nisam trebao da radim, ona kao, stvarno si ga preterao, ovo ono, ja prvi put kad sednem, kad završim moje izlaganje, kažem, ma nisam bre preterao, bre, dobro sam mi rekao,
posle 15 minuta, brate, kada ono, budem staložen, kažem, opet sam, brate, preterao i posle mi krivo i sve u krug. Mislim, brate, konstantno, ko da sam na nekoj vojnoj vežbi tebra, ko da me sprema, brate, za Irak, a ne da budem u vezi sa Anđelom, ono. To ti kod nje je malo tako. Da. Pa znam, druže, ali više ono, hello, ono. Da. Aj malo, brate, malo reggae muzika, ono. Da. Ubi me ovaj heavy metal, brate. Pa ne slušaš dobro. Ti kažeš ubite heavy metal, a ona vašu ljubavnu priču, vašu priču, opisuje pesmom Dina Merlina Mi. Da li ti je to iznenađenje ili ne? Pa sve mi je iznenađenje kada ona priča sa drugima, kad priča sa mnom, dok ne nabacim onaj tajlanski osmeh. Anđela, evo pitanje za tebe. Da li smatraš da bi Gastus bio u šoku kada bi čuo moje i tvoje razgovore? Iskreno da, jer sam i ja u šoku. Ali u pozitivnom šoku bi bio. Ne, šalim se, bio bi, pa da, vjerovatno bi. Jer ja ti kažem neke stvari, ja ni ne znam da ti kaže kad me ti pitaš, ali ja ti pričam ono, kako, ti mi pitaš neka malo drugačija pitanja nego što me ovdje pitaš. I onda se ja otvorim i pričam, razumiješ? Da. Nekako smo ti, ja sami kao da smo na kafi. Pa jesu. I onda kažem ti, ja budem danas kad sam rekao, vidi kako sam ovo rekla. Isto tako i kod drveta, rekao, jo. Tako da da, bio bi definitivno, ali u pozitivnom šoku. Da, svakako. Da. Inače, sad se nešto žali, moram da dobacim. Sad se nešto žali za neke razgovore, nije mi prišao 24 sata. Ne znam o čemu se radi. Yeah. 22 i po. Da. Pa kao je Anđela loša, pa stani. Pa danas sam tursko groblje, tako da moram da razumeš. Kako ona svira, ja tako igram. Opet si groblje? Pa danas sam groblje. Mislim, bio, evo sad, eto, sad mi se obratila, evo, prvi put. Lepo. Od sinoć. Da, radim kad se ti meni nisi obratio. Ne, najbolje idem po kući za tobom i kao, Jess, ja sam tu. Mislim, ne razumijem. Eto, to ti kažem. Helga is back. Ne, nego, zamisli, čovjek ti se ne obrati i kaže, nismo razgovarali. Pa kako da razgovaramo kad mi nisi ni dobar dan rekao? Mislim, ne razumijem. Pa za razgovor je potrebno dvoje, ali tako? Znači, onda dolazimo do toga da bi neko trebalo da inicira taj razgovor i sad odredimo da li si to ti ili ona. Tako je, ja kažem, ako mislim, razumiješ, valjda je logično da mi priđeš. Dobro, ništa, pišite onda da svaki put to trebam da budem ja. Mislim, ne razumijem. Pa, realno. Video sam, Gasa, za još jedno pitanje, pre nego što vas malo prokomentarišu drugi ljudi. Video sam da si se baš iznenadio sinoć kada ste gledali klip, kada si video to i zapravo čuo to moje pitanje, da li veruješ u snove, da li veruješ u njega i kada je ona rekla da veruje. Pa da, baš me zateklo. Mislim, ne kažem ja da vama ne verujem, tebi, Milanu, Ivani, kad dođete i tako, bacite nam neki huk. Ali iz njenih ustiju to da čujem, baš me onako dirnulo. Baš sam se, ono, naš, baš mi bilo lepo, jako lepo. I pohvalno nije ovdje izvrnula sada tu priču, ja nisam tako mislila, nego sam to rekla zapravo, nego je rekla da, rekla sam i tu da. Jeste, baš sam bio pod utiskom, mislim, kao da sam vidio, naš, ono, baš mi bilo lepo. I posle me čekao da popričamo na tu temu ja i ona, brate. Da ja i ona podelimo mišljenje kako nam se činio taj klip. I devojka me mrtva ladna pita, a šta si teo da me pitaš? Rekao, po globalnom zagrevanju sam teo da pričam s tobom. 15 minuta smo pričali o tome, ona je otišla da spava. Postoji klip na YouTube-u, Anđela i Gasus pričaju o globalnom zagrevanju. Pa verujem da ima. E, i to je ono kad mi dođe Helga, nijotkuda, druže. A ja ono, ko mače malo čekam, brate, da me neko skloni s kiše, ono. Majke mi, ono. A Helga, umjesto da ti da kišobran, ona te još gurne ispod oluka, kod oluka tamo gde curi, gde kaplje. Bukvalno i puši cigare, kao. Da. Da. Bukvalno. Dobro, šta ti kažem, s Anđelom znaš već kako ćeš, s Helgom... Ne. Nađi neki način. Sad sam zadovoljan svojim nekim, ono, ovim, razumeš, lagan sam. Rekao sam šta mi stoji na duši, ona takođe. Ja stvarno, ono, ne mogu da budem, mislim, ja mogu da budem neiskren, ali ne ide mi ni u korist. Možda će ona nešto da čuje iz našeg razgovora, ko što sam ja čuo iz vašeg. Jer jedino ovako trenutno komuniciramo. Daću. Pa tako komunicirate kad nećeš da je priđeš. E, sad sam ti bravo, pa sad sam rekao što njega spriječava, da on priđe meni da mi razgovaramo. Dobro, sve u svemu. Ja sam uvek kriv, je li tako? Ajde, čuti, muško si, uvek si kriv, šta ćeš sad? A, brate, dokle? A znam, sve te razumem, ali... Samo mi reci, dokle još traje taj ugovor da sam ja kriv u ovoj našoj priči, ja pitaću, ili nek mi kaže po nekom drugom, nek mi kaže po Đoletu, po Slađi, eto, da znam dokle više da budem kriv.
Dobro, hvala ti, Nenade. Hvala tebi i hvala još jednom na klipu, bio je fenomenalan. Ljubim te, Dare, hvala ti, bio si divan kad si pričao s njom. Eto. Ja mislim da sam uvek divan. Sljedeći petak. Da. Ćao. Hvala ti, ćao. Hajde malo da čujemo šta misle ljudi o vama. Aleksandra, hajde tebe da čujemo. E, sad reci ono što... Dobroveče. Dobroveče.